kažem, zato što mi svi kažu ta pesma duga. Kad me pozovu ovako na, ovaj neku književnu večer, kažu, e, dođi ovaj, pročitaj jednu kratku pesmu. A ja, nemam kratke pesme. Onda sam napisala jednu. Imaš jednu. Jednu sam napisala. I tu sam pročitala još Avemici, kod Žike, od srca se nasmejao. Ona glasi ovako, bio si čovek mog veka, ja tvoja senka. Sad čovek si bez senke, ni senka od čoveka iz našeg veka. Ako ste umorni, ja neću da čitam poeziju. Ako želite, ja ću čitati. Ajde, jedan aplauz ako treba da čitam. Nema šanse. Ovo je jedna, ono tvoju kratku na 3-4 strane. Ovo je jedna od nagrađenih. I zove se tako jutrenje. Na duši čvorište, u grudima kamen, a Žiška nade ište plamen. Noćima pribiram slomljene grane, oči u zeni, ištu svitanje. Smetovi bola med zidinama tela, a tuga vapi usahnutih tela. Prolivam suze ko prljavu vodu, a duh u kavezu ište slobodu. Plevim korov, trnje se krvi napi, ustani robinjo, duša mi vapi. Sa strehe srca rosom ledenjače plaču, na jutrenju, bolu, osmehom dajem daču. Kreni i ne pitaj. Kreni